Ljudi, dobrodošli u novi vlog. Nas je sad svadba i Majda spremnuta. Ja sam spremnut. A mi se vidimo dole. Sad on šla u kombi i mi sledi idemo kombija. Ali mi idemo peške. Tu je blizu, ako čujete muziku. I vidimo se sad, sutra, dole. Ćao. Vloga s Eurosopet. Idemo putem. I trenutno sam ja idem. Vjerovatno čujete muziku. Stvarno cool, nice. Ja ću sad čekati pred tetkinom kuću, dok moji roditelji dođu. Pa idemo, ovo je razvojeno, i idemo znači na kupec. Znači muzika je ekstra, nevim koliko snimamo minut. No još nisu krenuli, vjerovatno čekaju. Ljudi, 100.000% sad čujete muziku. Ja čujem bre muziku, ljudi, žao mi je, ali mi se, da ćemo se vidjeti. Ajde, vidimo se kraj, tamo neću. Ćao, vidimo se uskoro. Zbog ljubavi umire se. Ja sam čovjek.